Eto. A jeste čitali onaj 1000 potpisa koje je on skupio pred predsjedničke izbore? Čitao sam. I je vam ne, oko zapalo za neko ime i da ste rekli šta će ovaj ovde? Kako da ne, niste, imam ja. Ili ste rekli, aha, pa da, ipak deo Srbije koje ja ne poznajem želi ovakvu vrstu vladavine i želi ovog čoveka na mesto predsjednika? To je tačno. Deo Srbije koju ja ne poznajem ili poznajem, ali nemam kontakt sa tim delom Srbije, prosto neću da bude takav. A taj deo Srbije može da ima i fakultetske diplome, profesorska zvanja? Fakultetska diploma i indeks, mi to znamo dobro, ne znači ništa. Obrazovan čovjek nije pametan čovjek. To su dve različite stvari. Među tim ljudima, ta hiljade imena koje se pojavljaju, pa jasno je kako do toga dolazi. To su pritisci raznih vrsta. To su od ucena, najdirektnijih ucena. On je čovjek koji drži u svojim fijokama fajlove mnogih ljudi i ima za svakog ponešto da mu izvuče. To je jedan deo načina kako on vlada. Jednostavno ja ovako, ja sam to rekao jednom, živimo u sredini, u društvu u kome imate jedan mali deo pristojenog sveta i ovaj drugi koji se odrekao ili poštenja ili pameti. I ja to otvoreno govorim po cenu da me pljuju i da kaže šta lupetaš preko malih ekrana i zašto daješ takve izjave, to nije politički korektno, nije ovako. Mi smo jednostavno ili smo glupi ili pokvareni. I tu svrstavam te koji potpisuju u situaciji kada je potpuno jasno postalo šta se događa. Ne znam kome nije jasno. Nije jasno onima koji ne gledaju televiziju, ozbiljnu, ne slušaju ozbiljne vesti, nego gledaju reality programe.